Hajde se gafaj. E pa ajde, Čekaj, neka je odlično. ovo zdravlje, neka je Nego vidiš bolje. Brisači puši. ajde, neka je sa zdravlje, sa sreću. Za koga Ceci Silava, Ceci za koga? za Šiksa. Za Bobu, za Mišu, za Mariju. A ovdje. Ovo ne bi dali Ceci, mi na kraj te dođemo do gromade. Kako veše ovdje? Ovo ja za mikrobu. A za kuma. Oti rekao Jankovića je. Ja ne mogu da bježu. Deluje. Hvala Ceci, hvala brate, si živi zdrav. Deluje. Ajde, Bože, Znači pravi. moraš vidjeti za nebo sve ovoj. Da mu nađem šumu. Sala također, u šumu. Ajde, to lomi, ajde. Daj ti to sve. Po mene nije. Ajde, stavim ti sliku. Ajde, vidim je. Pa nerealno bi bilo da nije kod Ceci kod Ne, Ceci. ne kod Ceci, nego kod Ceci. Kod Ceci na početak. Na početak Ceci. Ceci na početak ne. Nema gube. Taj kraj na Čekaj, ne početak. nisi zaboravio ti, brate. Ček da zone. Ne, pazite, žute. Malečko žuto. Mrkvo je. Dobro je. Kaj prvi da poč? Moja nana. Ne voli. A mama ne zna. Evo ga, evo. Izgorevanje Ej, Neka je sa sreću. Ajde, sad zdravlje, ajde. Ajde. Znači Marina riba. Lele što si sad Na meštenom nije opšte što bi rekli ja. Ne, ozbiljno, majke, nisam znao. Pa slušaj na tebi na zidu si Tema nego se nema pogledala, jer nam nije izvorena vremena. Pa što vika Janković? Ono polovno bilo. Ako nije kod mene da ga treba. Čikas, prljena je. zdravlje. Pa neka se sreći. Hvala. Ajde, Se vrati. zdravlje neka. Ajde.